Čekaj. Ajde. To. Savladavamo stepence. Često je puzač. Sunce. Sad nazad. Ajde. Ajde. To. Tako, polako. Uči kako se silazi, evo. Prvo noge vidi, naučio je, prvo noge vidi. To, odlično, bravo. Legendo. Vidi ga, žal, siđe mu doma. Evo ga. Siđe, sam. Ćao. Ćao. Ajde. Ajde, glavanja. Nemoj mali vamo. Dođi, mama. Dođi. Alo, Kovačević, dolazi. Evo ga. Kako se zna? Evo, pogledaj, nakupio sam potpisao 62. Dovoljno, i previše. Wow. Ne treba 80, jel? Ne, to 60. Super. Ti sad to nazovu onoga ajte na kavu nosim tu. Da. Sad ću ja njega pozvati. Moram prvo iskopirati da mu dam jedan primjer. Trebat ćemo, pa ćemo vidjeti šta će oni... Ma čekaj se. Ma čekaj se. Izgubio glavu, šta se dešava? Nemoj ga previše. Hajde ti sad, puži. Evo je, Matej. Svaki put ga u glavu, pa. Hop. Mija, šta ti radiš, Mija? Da, crtanje. A šta radiš ti? Čitanje. Ne unutra. To, penj se. O, čak, pusti on sam. Gledaj, opa, evo ga. Popeo se. Osim će stići. Neće. Ako povuče sam. Pa kaki? Nisam nije ja. Jak je on, nemoj ti skidati. Pogledaj, on sad, evo gledaj, ako bi on pao, on se spušta na gudu. On je pažljiv. Čekaj, hoću ja da pužem to, pa hoću ja da... Čekaj. Gledaj, tamo, to, dobro je, umalo. Nasmij se, tamo gledaj. Matej. O, da. Mas tamo. Tam, Ratka, gledaj. Gledaj. Šta štucaš? Dobro, u redu, čekaj. Ok, razvali mi facu. Puk. Ubala mi. Evo ovako, tu. Ima, poslaju se još ovi pravima. Trumanov show. Šta se šiškama, hoćeš šiškama? To je. Nastavno, šta ćemo? Dosta.